Poštovani gledalci, dobroveče. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović boravi danas u radnoj poseti Kikindi. Ministar Momirović je i gost emisije Rezervisano. Dobar dan, dobrodošli u Kikindu. Hvala što ste izdvojili vreme za gledalce televizije Kikinda. Dobar dan i veliko je zadovoljstvo biti u Kikindi danas. Ministre Momiroviću, povod vašeg dolaska su dva velika i važna infrastrukturna projekta za Kikindu. Jedno je izgradnja postrojenja za preradu pijaće vode, a drugo je izgradnja brze saobraćajnice Sombor-Kikinda. Pa evo ja bih krenula od ove prve teme, dakle fabrika vode. Da li znate koliko je to problem koji je važan građanima Kikinde, odnosno da li znate koliko je važno rešavanje tog problema za građane Kikinde? U 21. veku Kikinđani nemaju ispravnu vodu. Evo, ovo je ta voda koja nama izlazi iz česme, ona je žućkaste boje, ima povećane količine amonijaka, organskih materija, nije ispravna za piće, neki ljudi se snalaze tako što toče vodu na javnim česmama, drugi kupuju vodu, imaju onih koji piju ovu česmovaču, ali ovo je zaista projekat na koji Kikinđani čekaju sada već decenijama. Hvala vam što ste otvorili ovu emisiju sa tim pitanjem. Vrlo sam svestan o kakvom se projektu radi. Pitanje vode za piće ne tangira samo Kikindu. To je jedno pitanje koje je problem u većem broju lokalnih samouprava, pre svega u Vojvodini. I zato sam se potrudio da maksimalnu pažnju usmerimo na realizaciju ovog projekta, kako bi, ukoliko on bude uspešan, a verujte mi da će biti uspešan, mogli da implementiramo i u druge lokalne samouprave. Problem nije jednostavan, u osnovu da je jednostavan, neko bi ga rešio u prethodnih 50 ili 60 godina, o čemu vi pričate, nije ništa novo. Nije taj problem se pojavio pre 5 ili 7 godina. Da, zato sam i rekla da decenijama već traje. Tako je, i moja poseta nije rezultat potrebe da mi nešto snimimo ili slikamo, nego je kraj jednog velikog početka. Mi smo jako puno radili na ovom projektu. Jako smo puno radili da bi se stekli uslovi da mi možemo da krenemo u izgradnju ovog postrojenja. Za naše partnere imamo najozbiljnije kompanije. Radimo sa Nemačkom investicionom bankom i sa vladom Savezne Republike Nemačke na rešavanje ovog problema. Moram da kažem da sam se u prethodnom periodu uverio koliko imate ozbiljnu ekipu u opštini koja radi na ovom pitanju. Znam i zbog gradonačelnika koliko je ovo značajno pitanje i za njega lično. I budite uvereni da za 2 godine mi ćemo ovo pitanje rešiti. Studiozno smo počeli da se bavimo njime. Svaki deo od lociranja problema, od lociranja kakav je trenutno kvalitet vode, do onog kakav želimo i možemo da postignemo. Pa preko izgradnje mi ćemo rešiti ovo pitanje. Lično sam se involvirao u ovaj projekat zato što želim ne samo u Kikindi da rešimo ovo pitanje, nego želim da ovde rešimo ovo pitanje, a onda i u drugim gradovima i mestima u Vojvodini da uđemo u rešavanje tog problema koji postoji više od 70 godina. Ako mi dozvolite, ovde bi otišao još korak dalje u komunikaciji i saradnji sa KFE-om na ovom projektu. Mi smo otvorili projekat izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Znači, prvoklasni ekološki projekti, kanalizaciona nova, infrastruktura i sada smo u završnoj fazi projektovanja. Očekujemo da u narednim mesecima i to krenemo da radimo. Tako da, Kikinda dobija dva prvoklasna projekta, ekološka, komunalna, i to je ono što očekujemo da nam podigne kvalitet života. To je ono što mi dugujemo danas Kikindi. I to je ono čemu objektivno ljudi u Kikindi nisu ni mogli da se bave tim u prethodnom periodu. Kikinda je zaista dosta pretrpela u prethodnim decenijama. Mnogo toga smo uradili. Da li je to dovoljno? Nije. Da li možemo da budemo zadovoljni? Uslovno rečeno možemo, ali mi moramo još mnogo toga da uradimo. Prvi zadatak, osnovni zadatak je čista voda za piće. I ne samo zbog Kikinde, nego da bismo to implementirali u drugim gradovima. Zaista je celo ministarstvo fokusirano na ovo pitanje, pre svega sektor za komunalne delatnosti. Ljudi iz grada su takođe fokusirani. Budite uvereni da ćemo to rešiti vrlo brzo. Ministarstvo na čijem ste vi čelu je
učestvuju u sufinansiranju ovog projekta, iako se on najvećim delom finansira iz tog kredita KfW banke, ali i ministarstvo takođe učestvuje u finansiranju. I u kojoj meri je vaše ministarstvo uključeno? Kažete da pratite sve na čemu se radi i da je projekat zaista na dobrom putu, s tim da mi znamo i da je taj rok od 800 i nešto dana već počeo da teče i da bi za, eto, rekli smo, 2 godine, je li tako? Pa, kolokvijalno, rok je oko 830 dana, on je već počeo da teče, nama je cilj da završimo za 2 godine, to je objektivan rok u kojem mi možemo da završimo. Ceo projekat iznosi 9,6 miliona evra, 4,2 miliona evra investirala Vlada Republike Srbije, ostali deo, malo manje od 6 miliona evra, je subvencionisani kredit KfW banke. Izabrani su dobri izvođači, sve vreme se radi sa institutom u Nemačkoj na analizi vode i na onome što mi želimo da postignemo. Tako da, jedan ozbiljan tim je na jedan stručan i temeljan način uključen u rešavanje ovih problema. Bez suviše politike, ali onoliko koliko treba da bi se projekat prvo započeo, a onda i završio. Ovo je jedno tehnološko pitanje, vrlo zahtevno. Nije ni čudo što nije tako lako rešeno u prethodnim decenijama. I skup projekat, to je svaka vlast u prošlosti govorila da su tu potrebni značajni iznosi koji je trebalo da se obezbedi za određenih sredstava. 9,6 miliona evra, da, to je jako skup projekat, ali ako mi pričamo o vodi, ona nema cenu. Mi to moramo da obezbedimo građanima Kikinde. Mi to njima dugujemo. Ako mi dozvolite, ja stalno pričam, u ovom trenutku kada smo mi postigli izvestan ekonomski razvoj, i malo pre da napravim digresiju, kad sam šetao sa Nikolom gradom, nisam bio, moram da budem iskren, ovde jedno 6 godina, komentarišem koliko se izgradila Kikinda, koliko se promenila, koliko je živnula, restorani su se otvorili, osjeća se novi optimizam, osjeća se da sve raste. Mnogo stvari je urađeno. I mi da bi, ako želimo da dalje razvijemo ovaj deo Srbije, ako želimo da damo novi impuls, mi moramo da izgradimo kvalitetnu infrastrukturu, mi moramo da izgradimo stratešku infrastrukturu. O čemu ovde pričam? Prethodnih 10 godina, praktično cela Srbija je imala infrastrukturu iz 70-ih godina. Izgrađeno je dosta autoputeva, neki su u savršnoj fazi, neki su na sredini, ali nema sumnje, za 2-3 godine mi ćemo završiti većinu autoputeva u celoj državi. Da li pričamo o brzoj prugi Beograd-Novi Sad-Subotica, da li pričamo o autoputu Beograd-Čačak-Čačak-Požega, da li pričamo o Moravskom koridoru, da li od Ruma Šabac-Šabac-Loznica, svi će ti projekti će biti završeni za nekoliko godina. Ali projekti kao što su Požega-Novi Pazar, odnosno Požega-Duga Poljana, odnosno granica s Crnom Gorom, Niš, Merdare, grad, autoput koji će spojiti Kuršumliju, Prokuplje, celu Toplicu. Brza saobraćajnica Sombor, Kikinda. I to je druga važna tema. To je važna tema. O kojoj ste razgovarali sa gradskim čelnicima. To je važna mera o kojoj smo danas pričali. Pričali smo i pre 2 meseca, pričali smo i 2 meseca pre toga. Stručni timovi na tome rade praktično na dnevnom nivou. Mi krećemo za mesec dana da radimo deo od Bačkog Brega ka Somboru. Kad kažete krećemo, znači da kreću radovi. Građevinski radovi, tako je. Znači, mi smo i završili jedan dobar deo tehničke dokumentacije. Ovde smo još u fazi izrade taj tehničke dokumentacije za deo od Novog Bečeja do Nakova. Cilj nam je da krenemo od Bačkog Brega i od Nakova da radimo. Dakle, istovremeno, odnosno nego istovremeno, ali da se radi sa 2 strane. U istoj godini. Znači, prvo ćemo krenuti u delu kod Sombora. Oni su inicirali, ajde tako kažem. Znači, oni krećemo u narednih meseci ili 2 dana tamo da radimo. Do kraja godine, ili ajde kažem, realno u oktobru krećemo od Nakova ka Bečeju. Cilj nam je da se krenu iz te dve pozicije. A ono što želim da kažem, da je mera uspeha buduće vlade, mera našeg uspeha ovde u Vojvodini, će biti koliko uspemo da razvijemo s jedne strane Kikindu, s druge strane Sombor. Ti gradovi su ostali po strani ne u prethodnih 10, nego u prethodnih 30-40 godina. Mi moramo da ih integrišemo u saobraćajni sistem Republike Srbije najkvalitetnijom putnom infrastrukturom. Mi moramo da izgradimo projekte kao što je ovaj projekat za prečišćavanje čiste vode, a onda i za prečišćavanje otpadnih voda. Mi moramo da pokrenemo
granični prelaz Nakovo, da to bude granični prelaz u punom kapacitetu, gde će 24 sata da prolaze automobili, da će da ta komunikacija među Kikinde i Temišvara bude potpuno nesmetana, da funkcioniše sjajno, da ljudi, da promet ljudi i roba ide kako treba. To će biti uspeh politike Aleksandra Vučića u narednom periodu. Bez toga mi nećemo ostvariti pravi uspeh i to mi pričamo interno. Ako gledamo uspeh u narednih 5 godina u Vojvodini, gledajmo samo Sombor i Kikindu. Ovo ostalo će po svojoj inerciji da se razvija. Ovde mi moramo da uložimo mnogo energije. Saobraćajnica je nazvana Vojvođanski osmeh. Tako je, da. Njena izgradnja košta će 430 miliona evra, planirane su 4 trake, je li tako? Ne, pazite, ona će koštati oko 1 milijardu evra ako pričamo o celoj saobraćajnici. Znači, ceo projekat je 1 milijarda evra. Ili možda i više, sad teško je sad, procena je od pre 6 meseci, a svi smo svesni da su cene materijala značajno porasle. 400 milijarde je samo deo od Bačkog Brega do Kule. Mi očekujemo da će oko 350 miliona koštati od Nakova do Bečeja. To su veliki iznosi, ali bez te saobraćajnice mi osuđujemo Kikindu na trajno stagniranje. A mi to ne želimo. Dakle, vi očekujete da bi na jesen mogli da počnu radovi sa ove strane, dakle ovde u našem delu. Tako je, mi očekujemo da ljudi mogu da vide građevinske mašine i građevinske radove. Mi intenzivno već nekoliko meseci radimo na izradi prostornog plana, na tehničkoj dokumentaciji, na idejnom rešenju. Ljudi naravno vide radove, ali sve ono što prethodi, što je često zahtevnije, se ne vidi. Da, to je nešto što je uglavnom nevidljivo ljudima. Mi odlučno idemo ka tom projektu. Taj projekat je apsolutni prioritet Vlade Republike Srbije. On je deo tog projekta Srbija 2025. Tako je, to je deo plana Srbija 2025. Da mi to završimo do 2025. godine. To su naše ambicije. Mi to možemo da uradimo. Opet kažem, mi to kao Vlada Republike Srbije dugujemo građanima i Kikinde, ali ne samo Kikinde i Bečeja i Novog Bečeja, ovde je Srbobrana, Crvenke, Kule, mislim, Sombora, naravno. Mi to moramo da uradimo. Mi moramo da otvorimo perspektivu. A kažete mi, ministre, trasa puta je poznata u potpunosti. Tako je, ona je definisana. Ona je definisana. Ona je definisana. Mislim, ne treba ja da vam pričam, vi svi znate. Ovo je lokacija sa jako puno nalazišta gasa i nafte i zato i projektovanje nije ni malo lako, ni izvođenje. To je zahtevan posao, dakle, prvenstveno zbog trase. Apsolutno, da lociramo projektno kako će to izgledati. Ja nisam tehničko lice, ne mogu da se pravim pametan više od onoga što znam, ali znam da zadatak koji smo postavili nije lak. Jer mi je ovo verovatno najbogatiji deo zemlje fosilnim gorivima, tako da mi moramo da pažljivo to uradimo, da ne bi sutra ugrozili potencijale koji postoje u tom polju, ali, znate kako, nije ni najteži zadatak koji imamo pred sobom. Znači, to je jedan ozbiljan zadatak koji mora da se reši, rešit ćemo ga, počet ćemo radove, ukoliko stvari budu sjajne, van svih očekivanja, krenut ćemo u septembru, realno je da krenemo u oktobru ili novembru, to nam je plan, hajmo da svi posvećeno radimo, drago mi je da imamo podršku u gradonačelniku i u celoj gradskoj strukturi, vidim da i oni to žele, osjećam isto i u Novom Bečeju, tako da imamo veliku priču pred sobom. I ja pokušavam da komuniciram na taj način. Ovo je vaš projekat. Ovo je vaš, građani Kikinde, građani Bečeja, Novog Bečeja će koristiti i benefite ovoga. Dajte maksimum, kao što i mi dajemo maksimum, da krenemo ove godine, da za 2,5 do 3 godine mi ovo završimo. Stvarno, kažemo, Srbija 2025 je zaokružena projektno. Završili smo ono što nam je cilj. Možemo onda reći da ste došli u Kikindu, da ste nam doneli dobre vesti po pitanju ova dva velika, značajna infrastrukturna projekta. Ne razmišljam na taj način, iskreno. Za mene je ovo radna poseta. Došli smo ovde da bi videli koliko smo uradili. Jedan deo ozbiljnog posla smo mi završili samim tim što smo počeli radove na ovom postrojenju za pijeću vodu. Nismo mi odlučili juče, pa smo danas započeli radove. Znači, već nekoliko godina se na tome ozbiljno radi. A pokušaj postoje već više decenija. Pokušaj smo već svedoci godinama unazad. Tako je, znači, ozbiljan deo smo uradili da vidimo gde smo došli sa izgradnjom projektne dokumentacije
deo brze saobraćajnice, da vidimo kako napreduje izradnja projektne dokumentacije za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, da vidimo šta ćemo. Ja sam trebao da imam sastanak sa mojim kolegom iz Rumunije, nažalost, ili zbog objektivnih političkih razloga, izbori, pomerili smo to za maj mesec, da vidimo šta ćemo sa NAKU-om, nama je važno strateški, to je jedno od glavnih zahteva koji ide ka našim rumunskim prijateljima, da taj granični prelaz otvorimo, ne samo zbog nas, nego i zbog ljudi sa druge strane granice, da bi ekonomija i ubrzana, da ekonomija prodiše, da slobodan protok ljudi i roba doživi svoj puni kapacitet, da svi oni ljudi koji žive ovde, a rade tamo, ili koji žive tamo, a rade ovde, mogu lakše da funkcionišu. To nam je zadatak, a perspektiva nam je valjda da ne osjećamo granične barijere. Nama kao političarima je glavni zadatak da omogućimo da ljudi ne osjećaju granične barijere. Stalno pokušavamo to da afirmišemo. Nije to uvek lako rešivo, ali važno je da ljudi znaju da nam je jedan od najvažnijih prioriteta da omogućimo da granični prelaz Nakovo bude granični prelaz u punom kapacitetu, koji će raditi 24 sata dnevno. Sa naše strane, naše granične službe, policija i nadležne inspekcije su danas spremne da preduzmu korake u tom smeru. Radimo na tome i očekujem da ćemo vrlo brzo uspeti. Uostalom, ne bi gradili ovu brzu saobraćajnicu da ne razmišljamo u tom smeru. Nismo je slučajno naslonili na Nakovo. Nismo se jedno jutro probudili pa smo rekli ne bi bilo loše tamo. To je ipak jedno strateško opredelenje. I nadamo se naravno da će i sa rumunske strane postojati iste vrste razumevanja i uviđanja obostranog interesa. Bliže se izbori 3. aprila. Ministre, da li očekujete da ćete imati isti ovaj resor i u narednoj novoj vladi? Mislim da to nije toliko važno. Ono što je važno je da se zadrži politika Aleksandra Vučića. Ova politika koja je značajno promenila zemlju u prethodnim godinama, je važno da ostane i dalje na čelu ove države. Samo kažem, Kikinda, ja kad se prošetao malo pre, nisam mogu da prepoznam. Nekako čini ljudi koji svaki dan žive, možda ne osjećaju to, ali Kikinda je jedan potpuno drugačiji grad danas u odnosu na pre 6-7 godina. A mi moramo da učinimo još mnogo i da podignemo te plate, da podignemo socijalni, kulturni, sportski život, da podignemo život u svakom smislu. Tako da, moja pozicija zaista nije najvažnija, niti sam ja toliko bitan. Bitno je da ostane politika koja garantuje ekonomski razvoj, koji garantuje političku stabilnost i predvidljivost, koja garantuje velike investicije u infrastrukturu, koja garantuje stabilno vođenje države u ovim okolnostima, jer ako mi dozvolite, mi se nalazimo u okolnostima kada se u Evropi vodi jedan veliki rat. Skoro 200 miliona ljudi na istoku Evrope su danas u ratu. Mi iz te situacije moramo da izađemo kao pobednici i napravio bi jedno poređenje. Prethodno je bila kriza izazvana pandemijom korone. Mi smo u tim okolnostima, koji su jako teški, izašli najmanje oštećeni, jer ne mogu da kažem da je to apsolutna pobeda, milioni ljudi su izgubili život, ali u tim okolnostima sačuvali smo ekonomsku stabilnost, sačuvali smo radna mesta, sačuvali smo investicije, prvi smo nabavili medicinsku opremu i vakcine. Kada se podvuče neka crta, mi smo vrlo brzo u tom momentu da se ipak ova pandemija na neki način završi. Srbija je prošla, Srbija je prošla najbolje. Samo zahvaljujući odlučnoj politici. To moramo da zadržimo i u narednom periodu, jer jedinstvo nam je sada potrebnije nego ikada. Uopšte nije mala stvar, skoro je došla. Ovaj rat će bez ikakve sumnje izazvati velike ekonomske posledice, ne na Srbiju, nego na celu Evropu. I samo ozbiljna politika može da sačuva ova dostignuća koje smo mi postigli u prethodnim godinama i obezbedi dalje rast standarda. Dugo su naši ljudi trpeli ovde. I u Kikindi, i u Somboru, i na jugu Srbije, i na istoku svuda. Mi moramo da podignemo i sprovedemo plana. To je taj naš plan o kojem pričamo, Srbija 2025, da prosečna plata bude 1000 evra, da prosečna penzija bude oko 500 evra, da izgradimo infrastrukturu, jer, nažalost, mi ovo pričamo o autoputevima i brzim saobraćajnicama koji su države u zapadnoj Evropi izgradili pre 70 godina. Mi ovo o čemu pričamo izgrađeno u Nemačkoj 60-ih i 70-ih.
nije ovo kraj sveta, nije infrastruktura suština, to su preduslovi. To je preduslov razvoju ekonomskog, socijalnog, kulturnog života. To je preduslov da ljudi ostanu ovde, da se vrate. Da ljudi vide perspektivu da se dosele ovde. Jer Kikinda je jedan fenomenalan grad, prelep grad, pun istorije. Jako su te lepo sredili gradsku kuću, mislim, prelepo izgleda. Mnogo drugačije nego kako je izgledalo ranije. Sve izgleda drugačije, eto. Ministre, ostaje mi da vas se zahvalim na gostovanju emisije Rezervisa na televiziji Kikinda. I eto, da se vidimo, ako ne pre toga, onda sasvim sigurno na otvaranju ovih projekata, odnosno nastavku njihove realizacije. Hvala puno, bilo mi je veliko zadovoljstvo i vidimo se brzo. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Rezervisano. Gost u našem studiju bio je ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović. Hvala na pažnji i doviđenja.